Upravo je završena još jedna sednica štaba za vanredne situacije. Moj sagovornik je predsednik gradske opštine Mladenovac, gospodin Vladan Glišić, rekao bi dan posle napune noći u Mladenovcu, ali hajde da krenemo od onog što je najbitnije. Priznaću našim gledalcima, ja sam bio tu u sali ovako, gore kod brata, pokušao sam da oslušnem šta je ko rekao i ono što sam čuo da je vama, baš obraćajući se vama, direktor javnog komunalnog preduzeća, gospodin Vladeta Lučić, rekao da je situacija normalizowana. Evo da ja sad preuzmem to, ne vas zabranim, nego da kažem ono što je on rekao. Pa ne, čuli ste da sam tražio izveštaje i iz ostalih službi. Direktor javnog komunalnog preduzeća je rekao ono što je činjenica, da od jutros su Mladenovčani korisnici našeg vodovoda, rekao bih 95%, to kad kažem svi, postoje neke sitne, ne ulice, nego vi ste mi dali pet nekih problema koji postoje i ja sam vam odgovorio da tu postoje razlozi zašto je to. Rekli ste za jednu ulicu, ta ulica i nema vodovoda, ali dobro, sad nije važno. Postoje, znači, problemi sa hidroforima u nekim zgradama, sve je to istina i tu niko ne beži od toga. Ali činjenica je da je od jutros pritisak, znači, u česmama, u prvoj i u drugoj visinskoj zoni bio dobar. I trudit ćemo se da to održimo do kraja dana. Kao što sam rekao, usled svih tih problema koje smo imali sa strujom, sa popravkom trafostanice, uspeli smo, to i građani vide, da stabilizujemo naš vodovod. Veliki je rad i trudit ćemo se da tako ostane danas, znači ono do kraja dana. Ako se desi neka mala nestašica, ona će se kompenzovati već u toku večeri do ujutru. Ponovo ćemo imati vodosnabdevanje svuda uspostavljeno. Povećana je proizvodnja vode, jedna velika sada kontrola je svih službi. Mislim da ćemo za par dana potpuno izaći iz zone gde možemo biti u nekoj opasnosti. Naravno, sve je to život, ako ne bude opet nekog, ne daj Bože, pucanja cevi zbog ovih velikih vrućina, i to ćemo sanirati, ali generalno, čuli ste direktora javnog komunalnog preduzeća, da je javno komunalno preduzeće spremno i na to. Predstavnici EDB-a su rekli da je sada uspostavljena kontrola svih bunara, na dnevnom nivou se šalju izveštaji da slučajno ne dođe ponovo do nekog iskakanja. I hoću da kažem, ako ovako disciplinovano budemo vodili ceo sistem kao u prethodnim danima, sami znate da je nedelja juče bila velika potrošnja, svi građani su imali vode, ceo dan je bilo vode u Mladenovcu, tako ćemo se boriti ovih par dana. Moram i to da kažem, lično sam zatražio odgovor od direktorke bolnice, gospođe doktorke Đukić, ona mi je rekla da je danas normalizowana situacija. Pa, bolnica je imala samo problem u subotu kada je došlo do iskakanja te velike trafostanice. Jednostavno, već u nedelju ujutru to je sve normalizovano, nedelja je ceo dan, danas ima bolnica normalnu vodu. To ste čuli od svih ovde prisutnih. Da li postoje neki nedostaci vodovoda, tako je postoje. Uspeli smo da rešimo u toku dana i vodovodu, kao što je direktor rekao, u Vlaškoj, da je pregorela jedna pumpa i da su je odmah zamenili. Priključen je rezervoar, novi, u stvari, bunar u Velikoj Krsni. Danas je Vidovdan, slava, jedna velika srpska slava i, eto, čestitam svima koji slave današnji dan, srećnu slavu. Uspeli smo da obezbedimo za celu Veliku Krsnu vodu. Jedan je bunar ubačen u sistem i eto, to je, juče je bila nedelja, zajedno su radile ekipe EDB-a i javnog komunalnog preduzeća i uspeli smo da uradimo to u korist građana. Možda i nije vreme za šalu, ali moram to i u šali da pitam. Najavili su vam se gosti za sutra rano ujutro ovde ispred gradske opštine Mladenovac. Kako na to gledati? Pa, ako mislite na ove gosti iz Beograda što dolaze, oni su bili i juče, videli ste da je bilo dosta gostiju iz Beograda koji su davali signale našim ovde
političkim nekim opozicionim aktivistima, kako da se ponašaju, kako da dovode, kako da se, rekao bih, uspešno ponašaju kada žele da naprave blokadu. Mislim da je ono potpuno juče bilo bespotrebno. Ako hoćete da poboljšate neki svoj politički aktivizam, onda morate da date ideje. Sama tema sastanka i skupa koji je juče bio zakazan, videli ste koji su predlozi. Ljudi koji se bave problematikom vodosnabdevanja su rekli samo to i vi znate, i vama su rekli da je sve to smešno. Ja razumem građane da su nezadovoljni kada su veliki problemi, kada je jedna velika problematika, a to je Mladenovačkog vodovoda koja datira nekoliko decenija unazad. Očigledno je da je jedno strateško rešenje izgradnja Makiša. Ja sam rekao već da je prošle i ove godine grad Beograd pokrenuo taj strateški projekat i da veliki projekti i planovi se rade užurbano, da je krenula eksproprijacija, otkupljivanje već zemljišta na našoj teritoriji da bi što pre taj projekat zaživeo. Moram da kažem da, eto, ljudi neka dođu, svako neka radi svoj posao, samo hoću da kažem da smo mi posvećeni interesu građana, radimo za građane. Nedopustivo je juče ono ponašanje. Vi sami znate da su političke stranke sve to organizovale na jedan način koji je bio, svima ste bili prisutni. Ako to građani Mladenovca podržavaju i ako je to rešenje problema, ja ne mislim da je tako. Ovo što ste rekli da su predlozi za sutrašnje neko okupljanje, mogu samo da kažem da sam dobijao pozive da dođem na taj protest. Odgovorio sam ljudima koji kažu da nisu organizatori, da je to samo jedan spontano okupljanje, a ljudi koji su dolazili iz Beograda izbacivali su na društvenim mrežama kako su došli u Mladenovac da podrže protest. Mislim, očigledno nije spontano okupljanje i da je policija to trebala sankcionisati kada nije spontano okupljanje, ali dobro, Bože moj, to su sve naši građani, svako radi svoj posao. Samo što želim da kažem da sam dao predlog da danas u opštinu dođu predstavnici sa skupa, svi oni koji nemaju vodovod i nemaju vodu u svojim domaćinstvima, primit ćemo ih ovde, razgovarati sa njima i momentalno naći rešenje. Ali danas niko nije došao u opštinu, ja imam prepustku sa jednim od, kako bih rekao, organizatora tog neformalnog skupa. Ne znam šta je tema sutrašnjeg ovih dešavanja, ako je rešenje da se zapreči put i da se onemogući ujutru rano odlazak ljudi na svoj posao, a složit ćete se sa mnom da je istina da 95% Mladenovčana sada ili vodovoda je funkcionalno, tako će biti i sutra, mislim da je to bespredmetno. Ja koliko sam upoznat, poziv je otišao i gospodinu Vesiću, pa dobro, vidjet ćemo kako će biti, šta će biti. Pa vidite, neko sebi daje puno na važnosti. Znate, bio je protest i u selu Mladenovcu, pa su ti isti ljudi se onda preselili, došli su tamo juče gde su bili između centra Rode. Sami ste konstatovali na društvenim mrežama da je puno poznatih ljudi i kada su bile demonstracije ispred Doma zdravlja, kada su bile demonstracije oko ekologije i sami ste svedok da opozicija kada želi nešto u Mladenovcu, a nema ideju, ne želi da se bavi sobom, onda uvek je problematika vodosnabdevanja opštine Mladenovca.